Otac mi je bio alkoholičar, a majku sam imala onako bolešljivu i ona je rano umrla. A otac me bio držao, onda me dao na silom, da uopšte nisam znala, koja sam učila 6. razred u školu, osnovnu školu, bilo se zvalo Maršal Tito, to je sad je policija. Oni su me dali, ali u to vrijeme stvarno nemam pojma jesu li uzeli pare ili nisu. Po mome izgledu, kako sam bila kod njih tamo povedena, jeste. Sjela sam kod njih, kad je došla noć, ja sam morala da spavam sa njim prisilno. Ja sam rekla kako da spavam ja sa njim, ja sam djete, još ne umijem oči da otvorim, a ne da spavam 13 godina sa mužem od 22-23 godine, koliko ima, ne znam ni sama. Moraš da spavaš, moraš, spavala sam. S tim namjerom da me prvo izbija, pa sam morala da spavam. Ujutro sam se digla, moja svekrva je pokazala čašaf. Posle podne, tokom dana, uhvatio me svekar, izbio me sa držalom od metle. Da moram ja da ostanem tu, jer ja sam se bunila. Zašto bih ostala i zbog čega su me oni nasilno uzeli? Ti moraš da ostaneš, ti si njegova žena. I ja nisam htjela, ja sam htjela da se vratim. Svekar me izbila, moram to da pričam, ali smiješno, ali moram da pričam. Sa džezom od kafe i oklagijom. Ćuti da ti glas ne čujemo, ti si naša. 2-3 dana su me držali zatvorenu u kupatilu. Tamo su me držali da su mi samo dali vodu, onaj hleb i po čašu vode. Moj muž je počeo da pije. Moj muž je počeo da se drogira, da me psuje, da mi svašta radi, da me ne znam kako prisilno, da svašta, da nisam znala za nikog, samo kao na lutka u kuću da sjedim. Ja nisam smjela pred vrata da izađem. Niko od komšinke, niko od drugarice, ni uopšte nikome, čak zavi nisam smjela da pričam. To je bila puna familija, možda je bilo njih 10 u kuću. Djeberi, svekrva, zave, što znam ja tamo. I ja nisam ni smjela nikome ništa da pričam. Vratila sam se s tim da je došao neki Ulcinjanin u Podgoricu, sad ili bio tatin prijatelj ili neko, nemam pojma, došao je sa ženom njegovom u goste. I kao kod njih je neki običaj da oni mene nakon nekog vremena pustu na 2 dana da se vratim kod mog oca Ulcinja. Koliko sam sjela, ja sam ispričala na brzinu mojem ocu. Gdje si mi dao da me svako bije i da me psuje? On mi je rekao, idi tamo, tamo ti glava ostala, tamo mora da živiš. Došao mi je svekar iz Podgorice za Ulcinj da priča s mojim ocem, da se ja vratim tamo. Moj otac insistira da moram da se vratim. Ja sam rekla, neću da se vratim. Prije ću sama sebe da ubijem nego tamo. S tim da i mene moj otac uhvatio, 2 šake mi je zalijepio, mora da se vratim. Ja sam rekla, ne tata, svekar, moj otac, moja svekrva, moj muž bili su u kući. Ja sam kroz prozor od kuće od moga oca i majke preskočila, samo sam napisala na pismo, ja odoh da se ubijem, pa vi vraćate se i radite što ćete. Oni su mene tražili, ali nisu mogli kroz šumu da me nađu. Ja sam bila sakrivena iza žbunja, pošto su oni pošli za Podgoricu. Ja sam od tale morala da izađem, s tim da su me sestre doveli i da me doveo komšiluk. Što mojem ocu su mi kali, što radiš od tog djeteta? Je li to dijete rob ili tvoje dijete? Tata je skočio da me bije, kad me izbio, ja sam u kući bila. I onda sam rekla mojem ocu, 100 muža ću promijeniti, kod njih se neću vratiti. Objesit ću sama sebe u sred tvoje kuće, nek ti bude nažalost i želja na život da neću da se vratim. I stvarno da neću da se vratim. Od tog dana nikad više da se ja vratim u Podgoricu. Da dan danas. Pošla sam preko Morača u sud, tražila sam 2 policajca, oni su mi dali u ispostavu preko Morača. Rekla sam moje svekrvi, majko se kod njih zove majko. Rekao, majko, ja moju djecu zimljam. Kaže, kako? Rekao, uzet ću ih na 2-3 dana, 5 dana, kao majka da ih povedem, pa ću da ih vratim. Sigurno hoću da ih vratim. Ja sam moju djecu sa strane pitala, djeca, hoćete li kod majke ili kod oca? S tim da su oni rekli moje djeci, majka vam je uličarka, majka je prostitutka, ona se prodaje, ono ovako, ono onako, svega i svašta. Ja sam rekla, djeca, imate pola sata, birajte. Hoćete kod oca, hoćete kod majke. Ako vidite da vam majka nije kako treba majka, možete da se vratite kod oca. Ako vam majka odgovara, vratite se. Moja djeca su bili u Podgoricu, proskitana, išćerana, za parče leba su morali da radu svakome, tako da im nisu dali ni da jedu, plače mi se, ni da jedu, ni da piju, ni ništa. Ja sam pošla i pokupila moju djecu i dovela ih u Ulcinj. Oni su rekli, majko, molim te, makni nas odavde. Nisi ti ta majka što su oni govorili za tebe, no ti si naša majka. Zaplakali su mi se djeca i ja sam pošla. Zaplakali su mi se djeca, pošla sam s policijom, uzela sam 4 djece. Policajci su mi dali pare, ja sam došla s Ulcinj. Ja sam imala problema od mog oca.
On mi je rekao, ne treba mi ta njihova krv. Znači, to je krv iz Podgorice. Ne treba mi. Ja sam njemu na to odgovorila, tata, ja ću da izađem, da prosim, od ulice do ulice, od kuće do kuće, a moje djecu neću na ulicu da ostavim. I ja sam fino se potkupila, pošla sam kod jedne žene na ulicu dolje, ne znam stvarno ni je li živa, ni koje sat, ni ništa, jer stvarno je to davno bilo. Onda sam mi rekla, molim te da dijelim jednu sobu, da ne bih djecu pustila po Podgorici, da mi uličare, da mi narkomanišu, da budu lopovi, molim te da budem sa djecom ovdje. Ona je mene na to dala, da živim sa tom djecom u tu sobu. Ja sam spavala na, kad zna Bog, nek zna i narod, na onaj feder od kauča. Znači, to nije bilo ni kauč, ni prokrivač, ni ništa. Uzela sam paket, ovako sam, kako se kaže, prekalopila i moju djecu sam tu spavala. I ja sa mojom djecom. Podizala sam svoju djecu bez ikakvog, to znaju čitav narod, i socijalnog i pomoći, ništa. E sad, ja sam ih stala na noge, oni su porasli. Oni su se oženili kako je njima odgovaralo, ali nisu rano. No su se, moj sin ima možda 22-23 godine. Doveo je djevojku 21-22, tako. Oni su se uzeli, tako reći, iz ljubavi. Onda se sjetim, čim mi sin malo pojača ton, prema moje snahi, ja pođem tu upane među njima, dovedem snah u kuću i onda sa sinom svega i svašta ga ja izgrdim da to ne smije da se desi. Ako sam ja muke vidjela u životu, ako su oni vidjeli muke od njihovog oca dok su bili mali, što je mene njihov otac radio, ne smije to da se desi da oni radu svojim ženama. Jer žena kao žena ima pravo da bude mirna i zaštićena. Mi kažemo, djeca su ti sve u životu. To ti je jedino bogatstvo što imaš. I svakoj majki bi rekla, i svakoj curi, da nikad u životu ne pristaju da se udaju za pare. I svakoj djevojki kažem, nijedna da ne posluša, ni oca, ni majku, ni sestru, ni drugaricu, ni ništa, dok ne napuni 18-20 godina da se uda, da je ona zrela za brak. To ne bi napravila za ne znam kakve pare, ali kažem kakav je običaj. Prodam moje dijete od 13 godina za 5.000 eura. Nemam para da napravim svadbu. A ona, ja kad nju prodam, tamo kod toga bilo koje daje, oni moraju da radu od nje bilo što. Da je meso sječu, ja ne smijem da se živa čujem. A moje dijete pati u tu kuću, a neće da se vrati, no se vrati kod majke i kod oca, ja moram njemu da vratim 10.000 eura. Ili najbolju žensku da im nađem. Jer ako ja pričam pravu istinu kod policajca, onda će neko moj da skoči da se svađa sa mnom, da mi izbije ili brata ili oca ili bilo koga i da bude krvoproliće zato što se to širi. A to među Romima i među Egipćanima, to je taj običaj. Ja sada imam 13 godina i da hoće moj otac silom da mu da, ali ovu pamet, jer pošto nisam znala ja kao dijete, poslala bih pravu policiju i bi prijavila. Moj otac hoće da me udadne silom na silom, da bi on pare uzeo, da bi pio, da bi šta znam ja tamo što bi radio, hoće oni silom da mu daju. Molim vas, zaštitite me.